Zdravo, dobrodošli na moj YouTube kanal. Znači, rad počinjem tako što ovo je gel podloga. I sad valjkom razmazujem ovo i sad ćete vidjeti šta ću da uradim. Znači, da preslikam, to je neki šablon, evo ga. I sad ja to preslikavam i to mi je početak. Znači, naravno, prvo pustim da se to sve osuši i kad se osuši, onda krećem u rad na ovoj stranici. Nije loše ispalo. Mislim, ovo je naravno više dana kasnije. I salvete su tu. Sećate se one salvete, već sam ih koristila. Znači, salvete. Ja uopšte na početku nisam imala ideju da ću da kao napravim neki pejzaž. Mislim, ja sam krenula, evo vidite, ja sam krenula uzdužno da pravim ovo, pa ajde vidjet ćemo kud će me dalje odvesti. Ajde sad malo gledajte, uživajte u procesu, a ja se javljam kad vidim da nešto treba da kažem. Znači, salvete se razlistavaju na najtanju ovu štampanu stranicu i nanosim ih ovim lepkom u stiku, kao što možemo da vidimo, i onda one budu tako nekako provitkaste. I kako su provitkaste? Lepe su. Potrebu da vam objasnim ovo što piše gore sa strane. To je zato što je ovaj video snimljen odavno, međutim nije imao voice over, a ja sam onda morala da ga overim voice-ovano. Znači, stavljam sad ovaj novi, kako da kažem, snimam glas iz početka, sinhronizujem iz početka i onda ove neke pale s Marsa što pišu sa strane, vi ignorišite ili u ostalom. Evo vidi, džeso je akrilna osnova i kupuje se u slikarskim radnjama. Znači, to kažem u svakom videu, ako ne kažem, svi me pitaju, a šta je džeso? Znači, džeso, evo i sad mažem to ručicama svojim, dosta volim da upotrebljavam prste za tu vrstu akcije. Ma, gledajte i uživajte. A ovo je kartica, vidi, Vojvođanska banka, iskorišćena kartica iz banke i sečena, super je stvar. Za mnogo, mislim, multipraktičan je alat. A nisam sigurna koliko se videlo, u stvari, ja sam stavila tonu ovog džesa i onda je bilo previše džesa i onda sam ga u stvari ovom karticom vratila nazad u ovu pakovanje i sad lepo razmazujem prstima gde želim da bude džeso. Ne, ovaj tekst sa strane je hit. Pustila sam da se džeso osuši, moš misliti. A u stvari, kao da pričam sa sobom iz vremeplova, kao sa sobom iz prošlosti. Znači, ovo što sad ceckam, tu sam isprobavala neki pečat koji sam sama napravila. I sad kao tu, da li će da dobro stoji ovde, aha, ako želite video pečatima, dobro, da. Ok, to bi i onako vam rekla, ali pošto već toliko komentara ima na temu toga da želite da napravim video o pečatima, ja taj video polako, ali sigurno već spremam. Jeste, ovaj papir jeste rađen sa akrilima i poprskan belim tušem, da, to je ovaj papir
koji sad evo lepim ovde. Ništa, pa gledajte malo, uživajte u procesu, ako bude nešto još pisalo, ja ću opet da se uključim, da iskomentarišem, da popričam sama sa sobom i sadašnjosti i prošlosti. Ovo je Neocolor 2 krejon. Može za ovo, pošto ja mislim da to neću vodom ništa kvasiti, mislim da za ovo možete da koristite uljanu pastelu. Znači, to se kupuje u slikarskim radnjama, nađete neke dobre uljane pastele i nemojte mnogo da pritiskate, zato što uljane pastele, kad ih mnogo pritisnete, baš imaju puno, ostavljaju puno onako od sebe, odvoje se od sebe i onda vam bude brdo na papiru. Ovde sam malo nešto preskočila, koliko mogu da primetim, opet mi se nešto nije snimilo, tako sam napravila ove neke listiće ovde dole i ovo sa strane leve donje strane, tu sam nalepila ovaj papir kolažni. Inače, taj kolažni papir, to je pirinčani papir, i preko toga, ja sam njega štampala na gel podlozi, a onda sam preko njega nekim kao pečatom i akrilnom bojom stavila da bude ovako kariran. Ali dobro, mislim da video o tome kako se prave kolažni papiri stvarno mora da bude, i to ne samo jedan, nego više komada, a za sada gledajte kako sad nastaje ovaj pejzažni moment drveta, mog omiljenog drveta. Mislim, drvo kao pojam koji stavljam na slike uvek i skoro svaka slika ima neko drvo. Ovo je znači crni akrilni tuš kojim kao da dobijem neke tačkice, da dobije neku prostornost, da dobije još jedan nivo dubine slika. Tako ja to gledam s mojim očima. Ovo je isto beli Neocolor krejon. Znači isto može se zameni sa belom ovom uljanom pastelom. I obavezno nešto da se sija, nešto metalik. To je moja folijica, znači najobičnija aluminijumska folija koju sam prefarbala akrilnom bojom, ovom koja je transparentna, znači ne pokrivnom, jer onda neće da vam se providi ovo sjaktavo, nego transparentnom bojom. Malo je zgužvate, malo je, ne morate da zgužvate, mislim ona će svakako malo da se zgužva i onda preko fljas akrilnu transparentnu boju i dobijete ovu folijicu, možete u raznim bojama koje vama srcu gode.
sada stižu i metalik vodene boje. Mislim, kako da vam kažem, mora nešto mene da zabavi. I sad gađam ovu plavu kao na foliji i sa njom ću, mada neću ništa mnogo da radim sa njom, samo ću da poprskam malo. Da bi aktivirali vodene boje koje su, evo pišu i koje su, dakle pričamo o metalik vodenim bojama, treba prvo da ih malo pokvasite i da pustite malo da odstoji, da se taj pigment malo razgradi, jer on se malo sporije razgrađuje od običnih vodenih boja koje nisu metalik. O Bože, koliko ovo mene zabavlja. Da li mi verujete, ja se sada radujem kao dete što gledam kako sam nanosila metalik vodene boje i uopšte te metalik detalje. Sreća, sreća, radost. A mislim da ništa vi to sad ne vidite, ali i ne vidi se baš nešto preterano, ali stvarno da neku radost meni makar. Eto, to je bio moj rad u bloku koji je, mislim da je Mix Media blok. Cansen se piše, ima ga u slikarskim radnjama da ga kupite. Znači, baš mi se sviđa ovaj rad. Ima ovo neko jezerce u pozadini, ima ovo karirano drvo, u mom svetu mašte, ima ove silne neke cvetiće crvene, ima ovo nešto, neku ploveću ovu liniju koja je kao neki vetrić da duva, mislim, meni se baš sviđa. Dobro, znači zapratite me, dajte mi like, meni to mnogo znači, a vama nije ništa što stavite klik i gotovo. Želim vam lepu i uspešnu ovu nedelju, a mi se vidimo sledeće nedelje. A do tada...